Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite dnevnik televizije Kikinda, ja sam Aleksandra Đuran. Evo i aktuelnih vesti koje su obeležile 25. maj. U okviru projekta koji realizuju Kikinda i Žombolj za hitnu službu, nova sanitetska vozila i oprema. Kompanija TIS Automotive donirala aparat neophodan oftamološkoj ambulanti u svakodnevnom radu. 36 ekipe iz grada i okolnih sela na basketu turnira 3x3. U Kikindi sutra sunčano i toplo do 28 stepeni. Dvodnevnim seminarom lekara iz Kikinde i Žombolja nastavljen je IPA projekat prekogranične saradnje Rumunija-Srbija, Banat 112, brz odgovor na zajednički izazov. Ovim je ujedno obeležen i Evropski dan urgentne medicine, koji se svakog 27. maja obeležava širom Evrope. Cilj projekta je unapređenje tehničkih kapaciteta službi za hitnu medicinsku pomoć u Kikindi i Žombolju i širenje osnovnih znanja i veština iz pomenute oblasti među mladima iz partnerskih gradova. Realizacija je započeta u januaru i nastavljena je seminarom za medicinsko osoblje iz Kikinde i Žombolja. Naš grad vodeći je partner u projektu koji će omogućiti novu opremu u hitnoj službi. Projekat saradnja Doma zdravlja Kikinda sa Žomboljskom bolnicom. Ovaj projekat podrazumeva da će obe ove ustanove dobiti značajna finansijska sredstva u opremi, mi konkretno u opremi i vozilima, što će naravno unaprediti naš rad u daljoj budućnosti. Ovim projektom bi trebalo dobijemo tri sanitetska vozila, dva kompletno opremljena i kompletnu opremu za našu ambulantu u hitnoj pomoći. Vozila koja stignu koristit će služba hitne medicinske pomoći za rad ekipa na terenu. Trenutno imamo relativno mlada vozila koja smo dobili različitim donacijama, ali naravno oprema se u hitnoj pomoći stalno troši i potrebno je zanavljanje da bi u svakom momentu mogli da reagujemo najadekvatnije i najbrže što možemo. Radujemo što ćemo implementirati ovaj projekat zajedno sa gradom Kikindom i sa službom hitne pomoći bolnice u Kikindi. Pored vozila, sanitetskih vozila, zajedno sa kolegama iz Kikinde ćemo biti prisutni na seminarima sa jedne i sa druge strane granice. Naša bolnica je manja od ove u Kikindi i zajedno ćemo biti prisutni i sa jedne i sa druge strane, i oni u našoj bolnici i mi u Kikinskoj bolnici, i naučit ćemo neke stvari jedni od drugih kroz ovaj projekat. Znači, ovim projektom mi ćemo opremiti dve sale ili sobe za prijem bolesnika pri urgentnoj bolnici ili vrednosti otprilike oko 300.000 evra. Projekat će trajati do kraja godine, a obuhvatit će i mlade koji će steći osnovna znanja iz prve pomoći. Mi smo prosto izabrali put da prekogranični projekti koje radimo budu u pravcu rješavanja određenih problema koje imamo ili unapređenja određenih načina rada, određene opremljenosti službi, tako da je prosto to samo slajd događaja koji eto realizujemo već unazad nekih skoro 10 godina. Prosto određene vanredne situacije ne poznaju granice i to što mi smo sa ove strane granice, a kolege sa neke druge, to je jedan prosto zajednički prostor koji u nekom momentu će možda morati da funkcioniše kao jedinstvena celina. Stoga su ovakvi projekti, ove radionice veoma važne da se, kako sami ljudi iz određene oblasti bolje upoznaju, tako da i razmenjuju iskustva koje će im sutra eventualno pomoći u situacijama kada će morati zajednički da reaguju i rade zajedno. U narednom periodu biće organizovane posete bolnici u Žombolju, a predviđeno je i da lekari iz susedne Rumunije obiđu kikinsku hitnu službu i prijemne odeljenje opšte bolnice. Ukupna vrednost projekta je 768.000 evra, od kojih 350.000 pripada Kikindi. Oftalmološkoj ambulanti stigao je aparat za svakodnevne preglede pacijenata koji će zameniti postojeći star 40 godina. Medicinsku opremu donirala je kompanija TISA Automotive.
Kompanija Tisa Automotive za potrebe oftalmološke ambulante u opštoj bolnici kupila je automatski projektor grafikona vredan 240.000 dinara. Ovaj medicinski uređaj koristi se u svakodnevnom radu i sadrži 41 grafikon. To je sprava koja nam je potrebna u svakodnevnom radu, znači za uzimanje vidne oštrine pacijenta, zato što svaki pacijent koji uđe u očnu ambulantu na početku pregleda treba da mu se uzme vidna oštrina kako na jednom, tako i na drugom oku. Dakle, veoma mnogo ga koristimo. Ovaj projektor ima sve moguće vrste optotipa. Upravlja se pomoću daljinskog upravljača, vrlo lako, brzo, jednostavno, i nadam se da će nam ovo olakšati i ubrzati rad u očnoj ambulanti. Svakako ćemo biti efikasniji. Ovo nije prvi put da je kompanija Tisa Automotive pokazala društvenu odgovornost. Generalni direktor Akoš Barna potvrdio je da će se ova praksa nastaviti. Motiv je saradnja, naravno, sa gradom Kikinde. Hvala vam lepo, jer mislim da prihvatili ste da budemo tu i ponašamo se kao gosti, ali želimo da poboljšamo i uslov rada bolnice, stvarno. I onda iskoristio bi priliku da ste toliko taj težak period, pogotovo za vreme COVID-a, jer često ni ne vidimo koliko je bitno zdravje, samo pričam o tome, da zdravje je najbitnije, ali posle to i prolazi u istom trenutku. I tu borbu što ste vodili, voleo bih da zahvalim, jer naši zaposleni, eto, hvala što lečite njih, sve naše sugrađane što lečite, i naravno zbog toga smo veoma zahvalni, jer ti ljudi su veoma vredni, ali još bitnije da su veoma dobri ljudi i zaslužili su tu pomoć. A onda mogu da vam obećam da još ove godine ćemo obezbediti neko sredstvo za dodatnu donaciju, to eto ovako javno mogu da vam obećam. Menadžment kompanije i ranije izlazio u susret gradskoj upravi i zdravstvenim ustanovama. Nije ovo prvi put da TIS Automotive gradu ili bilo koje institucije izađe u susret. Možemo se podsjetiti i EKG-a, i za vreme korone su nam među prvima izašli u susret i obezbedili određenu količinu i maski i učestvovali u sanaciji i rekonstrukciji pedijatrije, i evo sada ovaj uređaj. I kao što je i direktor Akoš Barna već najavio, bit će još jedan aparat u narednom periodu za opštu bolnicu, ali i za dom zdravlja i opšte zdravstvo. Imati ovakvu firmu kao što je TIS Automotive, koja osjeća pripadnost gradu Kikindi i osjeća da treba da bude društveno odgovorna, i zajedno sa gradom gledamo da realizujemo razne projekte i da se doniraju potrebna oprema za unapređenje zdravstva, gradu Kikindi mnogo znači. Siguran sam da će opštoj bolnici Kikinda ovaj uređaj i za oftalmologiju mnogo značiti, i da ćemo imati još bolje uslove za lečenje naših sugrađana. U oftalmološkoj ambulanti postoji projektor grafikona, ali on je star 4 decenije i sa novim će pregledi biti brži i efikasniji. Osim ove, donacija je stigla i za ginekološko odeljenje. Reč je o savremenom mobilnom transporter strečaru vrednom 324.000 dinara, koji su darovali kikinska firma Palet Pak vlasnika Nenada Jakovljevića. Najsavremeniji pokretni ležaj je visinski podesiv i znatno će olakšati manipulaciju oko pacijentkinja. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave praznik Hristovog vaznesenja Spasovdan. Uvek pada u četvrtak 6. nedelje posle Uskrsa i jedan je od 10 praznika posvećenih Hristu. Spasovdan se proslavlja u znak sećanja na dan kada se Isus poslednji put javio učenicima, zapovedio im da idu po svetu i propovedaju evanđelje. Zatim se na Maslinskoj gori na očigled svih uzneo na nebo, čime je završio svoje delo spasenja. Njegovi učenici potom su prenosili Hristovu veru svetom i time ljudi je spasavali u veri, odakle i naziv praznika. Prema narodnim običajima danas se muškarci ne briju, žene se ne umivaju, a deca ne kupaju. Ne rade se teški poslovi u znak poštovanja prema velikom prazniku koji prema narodnom verovanju može da spase kuću od nevolje, a decu od bolesti. Takođe se ne spava preko dana da se ne bi dremalo čitave godine.
Predstava Kovači Miloša Nikolića i u režiji Tijane Vasić bit će izvedena na sceni Kikinskog narodnog pozorišta sutra u 20 časova. Svet se kaže šuma je izložba umetnice Jelene Vladošić koja će biti za posetioce otvorena sutra u galeriji Tera u 20 sati. Fotografije iz ovog ciklusa zabeležene su tokom šetnje autorke kroz šumu duž obale Tise. Školski turnir u basketu 3x3 u dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić okupio je 36 ekipa, 12 ženskih i 24 muške. Organizatori su Sportski i školski savez grada Kikinde, kao i Savez za školski sport Vojvodine. Potvrde da je Kikinda grad sporta je realizacija još jednog uspešnog basket turnira 3x3, i to u dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić. Ovogodišnje nadmetanje koje organizuje grad Kikinda i Školski sportski savez Vojvodine okupilo je sve ljubitelje basketa i učenike iz svih osnovnih škola sa teritorije grada Kikinde i okolnih sela, odnosno 36 ekipa. Nadamo se da će biti plasman neko od prvog do trećeg mesta, nadamo se tome, ali vidim, baš su dobre ekipe, ima puno košarkaša, tako da tu neće biti dobar. Malo smo se jednu nedelju danas spremali, nadam se da ćemo pobediti i sve najlepše želim protivniku. Pre svega bit će lepo, daćemo sve od sebe i vidit ćemo dalje. Igrao sam basket, trenirao sam oko 4 godine, ali prekinuo sam odavno. Mislim, trenirali smo, igrali smo na časovima, tako da bit će zabavno, to je najbitnije. Prisutno je zatim pozdravio gradonačelnik Kikinde, Nikola Lukač. Siguran sam da ovi momci jedva čekaju da pokažu, i devojke naravno, da pokažu svoje veštine, košarkaške igre i da svi vi, deca, bodrite svoju ekipu, da fair play pobedi, a da na kraju nije bitno ko će pobediti, nego da se vi družite, da u fair play utakmicama date sve od sebe i da prave vrednosti, a to je sport, zdravi stilovi života, u stvari pobedi. Meni je izuzetno drago što sam danas u Kikindi, zato što možemo da realizujemo ovaj jedan od projekata Pokrajinskog sekretarijata za omladinu i sport, koji je inače generalno pokrovitelj i koji jako mnogo ulaže za ovakve aktivnosti. Propagiramo, znači, i sport, zdrav način života, fair play ponašanja na sportskim terenima. Kikinda je uvijek se pokazala kao dobar domaćin za ovakve manifestacije. Mi imamo izuzetnu saradnju sa Savezom za školski sport Vojvodine, sa predsjednikom Brunom i kompletnim timom njegovim. I mogu da kažem da, eto, kada organizuju nešto, uglavnom uvijek žele da nas uključe, baš zbog toga što je Kikinda, kako i uvijek kažemo, grad sporta, što i jeste. I trudimo se da decu, pored svega što se izdešavalo, i sve okrenemo ovim stvarima, lepim stvarima, znači sportu, zdravom načinu života, zdravim stilovima života i uopšte da imaju taj neki fair play, da se malo više druže i da iskreno, znači ovih dešavanja po meni treba da je još više. Oni stvarno jako dobro to radi i uvek ćemo se uključiti. Naš školski savez, znači što se tiče i Jelene koja je koordinator uopšte za Severobanatski okrug i direktor ovde i svi, stvarno i Marko, stvarno jako dobro rade i dobro su preuzeli to da se posle ovih svih dešavanja, znači, sport igra na viši nivo i da se deca okrene ovim lepim stvarima. U pitanju je projekat koji organizuje i finansira Školski sportski savez Vojvodine. To je jedna vrsta karavana koja putuje po gradovima. Ove godine je Kikinda po prvi put domaćin ovakvog jednog događaja, ovakve jedne manifestacije. Želeo bih samo da se još jednom zahvalim domaćinu osnovnoj školi Vuk Karadžić, Školskom sportskom savjezu Vojvodine i lokalnoj samoupravi, bez koga ovaj turnir ne bi nikad bio realizovan. Njihova podrška nam uvek dosta znači. Glavni cilj nas koji radimo u školskom sportu je masovnost, druženje i promocija zdravih stilova života. Za najbolje učesnike obezbeđene su nagrade. U Kikindi sutra pravi letnji dan, do 28 stepeni. U
Srbiji u petak promenljivo oblačno i nestabilno vreme, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Ponegde se očekuju grmljavinske oluje i nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Minimalna temperatura 7, maksimalna 28 stepeni. U Vojvodini u petak promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Minimalna temperatura 16, maksimalna 28 stepeni. U Kikindi u petak, prepodne pretežno sunčano, popodne sunčano. Duvaće slab istočni vetar. Minimalna temperatura 19, maksimalna 28 stepeni. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Poštovani gledaoci, bio je ovo Dnevnik. Ostanite i dalje uz program televizije Kikinda.